šta možemo da očekujemo danas? Danas, Dijana, za sve ove navijače i za tebe ovde, ako ostaneš do kraja, pokazujem dupe. Kako ti je ono fan? Šta tebe boli kurac kako je meni Zorica Brusnik familija? Šta sam rekao? Šta da mene boli kurac? Ne, šta sam malo pre rekao? Nema kašnje? Tako je, nema kašnja. To zapamti, Zoricu Brusnik ostaje meni. Dobro, nema ga, brate. Alo. Zašto na vašem grbu imate crvenu zvezdu? Ne. Pa zato što nas volite. Jesi, mali! Ajde, požurim, sledećemo sve, žurim, moram da idem, brate. Pa ti si oni fudbaler Zvezde? Partizana, ljubavito, najbolji fudbaler, vidi, za njega je Mbappe, Mbaba. Šta raskidaš? Koga raskidaš? Ti raskidaš. To ti je novi ugovor sa mnom, potpisuj. Na tako tankom papiriću. Boli te kurac, potpis. Dobro. Eto, viš kako si ti kreten. Fudbal okuplja dve vrste ljudi. One koji imaju ženu i one koji nemaju ni devojku. Koja si ti grupa? Scusi? Šta? Ćao. Reci, definitivno je kraj. Definitivno je kraj, brate. Ali reci glasnije definitivno. Definitivno je kraj. To, Žena ti je kurva, brate. Dosadan mi je fudbal. Ne gledam to više od 92. godine. Dosadno. Od kako je Maradona napustio Napoli, ja više to ne gledam.